Poštovani dragi prijatelji, dobar dan i dobrodošli ponovo na moj YouTube kanal. Nisam dugo recitovao, ali evo, odlučio sam da ovog posljednjeg dana novembra poklonim svima onima koji će da prate moj YouTube kanal i oni koji naravno prate, da im poklonim jednu divnu pesmu, a naravno malo upaljač pravi problem. Ali tako i najbolje kada ništa nije planirano, nego kada se dešava spontano. Kao što rekoh, ovaj posljednji dan novembra poklonit ću svima onima koji prate YouTube kanal, oni koji će pratiti putem Instagrama i naravno oni koji će pratiti putem Facebooka. Odabrao sam da tu bude pesma Charlesa Bukowskog. Jedna divna popodnevna kafica. Prijatno svima onima koji je piju. Dan kako gde. Čuo sam se s mnogim ljudima, negde već pao sneg, negde pada sneg, negde duvo jak vetar, negde pada kiša, evo, ovde je sunčano u Beogradu. Dugo nisam snimao, prvenstveno zbog korone, jer sam je preležao, i to dugo, 24 dana. Dobro je, osjećam se odlično i sad ide ta briga, ono što kažu, da nije ostavilo neke posljedice, ali Bogu hvala, nije i neće. Moram priznati da sam dok sam ležao u koronu, mnoge stvari shvatio. Koliko su neke stvari u stvari u životu bitne, a koliko su nebitni, koliko se mi oko nebitnih stvari u životu nerviramo. Mislim da je sve u oku posmatrača i mi dozvolimo zaista nekome da uđe u naš život i da nas povredi, ali isto tako dozvolimo i nekom da uđe u naš život da nas usreći. Što znači da je negdje ipak sve stvari izbora, da su došla luda vremena, i jesu došla luda vremena i zbog COVID-a naravno i zbog toga što su se mnoge ljudske vrednosti izgubili i pogubili i više negde ne postoje. Nažalost, ljudi su se samim tim negde pogubili, ljudi više nisu ono što su bili, a vremena su uvek iste, ona će uvek biti ista. Ljudi su počeli da lutaju, ljudi su počeli da traže utehu u nekim stvarima koje nisu sklone ljudskoj ni psihi ni ljudskom karakteru. Ali naravno, sve stvari izbora, kao što smo rekli. Ja mislim da je poezija, čitanje poezije, slušanje poezije, generalno čitanje, zaista nešto što može čovjeku mnogo da pomogne i da ga produbi. Nažalost, kada se pođe nekim drugim stranama, negde izgubimo svoje ja, izgubimo svoje emocije i počinjemo da ih rasipamo onako kako to nikad ne bi činili i rasipamo ih tamo da možda nikad ne bi ni to učinili. Nažalost, tako je. Svet napreduje, tehnologija napreduje, samim tim i ljudi se negde, da kažem, hvataju za neke stvari koje su im najbliže, a koje misle da će najmanje da ih bole. Tako da, jednostavno, mislim da sve što više se budemo priklanjali knjigama, negde rastu duhovnoga u nama, mislim da ćemo onda negde moći ponovo da budemo ono što jesmo. Ali opet kažem, stvar je izbora, a ja ovo poklanjam svim onima koji će pronaći u poeziji, u recitaciji, pronaći negde izlaz iz nekih situacija. Rekao sam da će to biti Charles Bukowski. U pitanju je jedna jako divna pesma, Razgovor u gluvo doba. Da krenemo sa muzikom, bojim se da će video biti predugak, ali nemojte mi, ili predugačak, kako god, nemojte mi zameriti. Charles Bukowski, Razgovor u gluvo doba. U pola četiri noću otvaraju se vrata i stopala prolaze hodnikom noseći telo. Neko kuca, a ti spustiš pivo i javiš se. Bog te, kaže ona, spavaš li ti ikad? I ulazi. Kosa joj u viklerima, spavačica sa pticama i zečevima, i donela je svoju bocu, kojoj agilno dodaje dve čaše. Muž joj je, kaže, na Floridi, a sestra joj šalje novac i haljine.
i već 32 dana traži posao. Kažeš joj da si agent za džokeje i pisac ljubavnih i džez pesama. A nakon nekoliko pića, ona se ne trudi da pokrije noge. Da pokrije noge krajem negližea koji stalno klizi. Tu uopšte nisu loše noge. U suštini, jako dobre noge. I ti ubrzo ljubiš glavu punu viklera, a zečevi počinju da namiguju. Veliko hvala, dragi prijatelji.